Ja znam da inat na ovim prostorima ima posebno mesto, ali sad nije vreme za inaćenje. Ja i narodna mudrost kaže, inat nije dobar zanat. Poslušajte savet koji vam daju, ostanite kod kuće. Ne zbog onih koji vam daju taj savet, već zbog vas samih, da biste kad ovo prođe mogli ponovo lepo da se inatite. Čuvajte se.